Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas ću vam pokazati da ukoliko postite možete da napravite jednako savršeno ukusno jelo koje ne zahteva mnogo vremena, ani truda. Sastojci su također krajnje jednostavni, a na kraju ćete dobiti jedno domaće, zasitno i jako ukusno jelo. Da li ćete ga poslužiti kao ručak, doručak, večeru, vi ćete odlučiti. Dodajemo jedan poseban sastojak koji ne znam da li se dodavali, zato se baš radujem da vam pokažem ovaj recept. Najprije sam dodala 3 do 4 kašike ulja, stavila da se zagreje, za to vrijeme sam iseckala najveću glavicu crnog luka koju sam imala i stavila sam odmah da se dinsta, potom jednu manju šargarepu, ne želim da mi njena slatkoća dominira, tek toliko sam je dodala, ovako jednu skroz malu i ostavit ću sve to da se blago dinsta, doduše ne blago, vatra je dosta jaka. Zatim ovdje imam fermentisane već unapred rezane šampinjone koje gotovo, mislim da uvijek imam u frižideru kad pravim picu, ali ovog puta pravimo savršeno mekanu i sočnu, nešto poput carske pite recimo da kažem. Treba će nam pirinač, vrlo interesantno i ne znam da li ste probali. Izbrala sam 7 kašika, to vam je pola šolje ove obične za kafu od 200 ml, pa sad ako želite da merite na kašike ili na šolje imate jednu i drugu meru. Eto vidite otprilike koliko tu bude pirinča u šolji. Dobro ga operite u toploj vodi i ostavite po strani, to možete uraditi i prije nego što počnete samu pripremu jela, kako bi on dodatno nabubrio i omekšao i kako bi se brzo spremio. Prošlo je nekih možda 3-4 minuta kako bi se luk i šargarepa sasvim lepo izdinstali, pa ću u ovom trenutku dodati i ove seckane šampinjone. Možete koristiti i one obične ukoliko nemate ove, ali možda će za mrvicu ovi biti ukusniji. Ja sam imala zamrznut ovaj kukuruz, nekih možda 50 grama, odnosno jednu ovako punu šolju od 200 ml, pa ako imate možete ga slobodno dodati ili nešto drugo od povrća, zaista možete kombinovati sastojke koje volite i sa kojim trenutno raspolažete u frižideru i kuhinji. Lepo ćemo izmiješati, temperatura mi je dosta jaka svo vrijeme i kada sam dodavala luk i sada ovo povrće, malo ćemo posoliti. Dodajem soli i dodat ćemo i malo ako imate beli luk. Ako ne, možete dodati ovako i beli luk u prahu, svakako će biti ukusno. Dopustit ćemo da blago samo upiju začin, ovdje je možda prošao 1 minut, tek toliko da prodinstamo sve zajedno i sada je pravi trenutak da dodamo pirinač. Naravno njega smo odcedili od vode i dodali sad unutra. Znate već da kada pirinač ovako prodinstate na ulju, da on brže omekša i da se brže skuva. Ovdje sada nije poenta da se on skroz skuva. Prethodna priprema ove carske pite je nekih možda 15 minuta i onda sve posle ide u rirnu, tako da mislim da je recept krajnje jednostavan. Zatim, ako imate jednu kocku za supu, ovo je povrtna kocka za supu, možete dodati, ako ne, dodajte neki već vaš začin, da li će to biti suvi začin ili prosto ćete samo posoliti po vašem ukusu, sve zavisi kako vi volite. Po meni ova kocka za supu mislim da baš doprinese također ukusu i sada još preostaje da dodamo vode. Dodala sam tačno 400 ml vode, ja sam izračunala koliko mi je trebalo na svu ovu moju količinu sastojaka, tako da ukoliko budete koristili ove mere, to vam je tačno proverena mera, 400 ml hladne vode dodate. Temperatura, kažem, svo vrijeme je i dalje jako jaka i lepo ćemo sad to sve zajedno da promješamo i ako imate poklopac neki veći za tiganje, pokrite i ostavite. Ja sam navila tačno na 10 minuta, pa kad prođe 10 minuta to je gotovo i možemo zajedno sjediniti sastojke sa pitom. Dok pirinač se povrćem lepo omekšava, spremit ćemo sve suve sastojke koji nam trebaju. I dalje koristimo ovu šolju od 200 ml, prepuna šolja brašna i pola šolje pšeničnog riza. Odmah ću unutra dodati i
jednu kesicu praška za pecivo i po želji ću sasvim još malo posoliti, pošto već svakako ćemo posoliti dovoljno povrće, ali tek toliko. Meni je ovo baš bilo super. Kasnije kada sam isprobala, baš je bilo sasvim dovoljno slano, ali to naravno uvek zavisi od vašeg ukusa. Promešat ćemo i taman je prošlo tih 10 minuta, tako da ćemo sada da otkrijemo pirinač, da vidimo da li je upio svu vodu i omekšao. Jeste, tako da, eto, još jednom da ponovim, sve ovo vreme pripreme pre nego što spojimo sastojke nije više od 15 minuta, tako da je recept zaista jako brz i ja sam pokušala negde da napravimo baš ovako sve zajedno. Inače bi se pirinač sad kuvao posebno u vodi, ali mislim da nema potrebe, da možemo sve ovako lepo da sjedinimo i zajedno. Nisam probala direktno sirov pirinač da dodam. Ako biste voljeli da probamo tako nešto, ja bih eto rado isprobala, pa ako uspe, onda bih vam i pokazala, ali za sada je ovo proveren recept koji pravim. Kada je u pitanju postna carska pita i stvarno je savršen. Malo sam dodala piršuna, sve zajedno promešala i sada ćemo unutra dodati još 200 ml hladne vode, tek toliko će se taman ohladiti da bismo mogli sve zajedno spojiti sa brašnom i sa pitom. Ne znam zašto se nije snimilo, dodala sam i 50 ml ulja, dakle u ovu smesu ide 200 ml vode i 50 ml ulja. Ako volite, možete dodati jednu veliku supinu kašiku ajvara i lepo ćemo to sve zajedno pomiješati. Vidjet ćete do kraja gustina kakva treba da bude. Treba da ostane dosta gusto, baš gušće nego što recimo je smesa kada pravite, na primjer, neki kolač, baš treba da bude gusto. Ja ću pomiješati. Namerno sam ostavila 50 ml vode još da vidim da li mi treba ili ne i to savjetujem i vama. Kako sam izmiješala sve, ja sam zaključila da mi treba još 50 ml vode. Dakle, sve ukupno smo dodali 650 ml vode, to računamo onih 400 ml u sam pirinač i ovih 250 kada smo sve zajedno pomešali sa brašnom. Ja ću vam ostaviti sve sastojke u opisu videa. I evo da vam pokažem sad kako na kraju izgleda smesa, koja je gustine, baš je stvarno dosta gusta i to je sasvim dovoljno. Pirinač je već omekšao sasvim dovoljno i on sad treba još samo malo da nabubri i da se sve lepo zapeče i da bude onako savršeno sočna ta carska pita, kao kada je pravite recimo kada dodate jaja, sir i sve ono što se inače dodaje kada se pravi u mrsnoj verziji. Imam pleh ovdje 22x32, možete koristiti i manje ako želite da bude malo deblja. Dobro pouljite i stavite, možete malo griza, možete malo i prezlu, recimo 2 kašike prezle, tek toliko da pospete na dno, da vam se ne zalepi, da se lepo zapeče kada budete sekli, da možete da odvajate fino parče, a da se ništa ne zalepi za tepsiju. Naravno, možete koristiti i onaj kalup tepsiju pa da je prosto obložite sa papirom za pečenje. Izlićemo smesu u pleh, tamo da vidite još kakva je gustina, baš je, kažem, dosta gusto. Vi možete ovdje sada da kombinujete neku drugu povrće koje vi imate. Možete da dodate i kiselinu iz turšije, kisele krastavčiće i paprike, kao što se to recimo dodaje za carsku pitu. A ja sam eto ovog puta napravila malo drugačiju verziju i mislim da će vam se dopasti. Bila je stvarno jako ukusna i toplo vam preporučujem ovaj recept. Malo možete posuti još sa uljem, ali stvarno vrlo malo. I ako volite, ja uvek volim da dodam i malo susama, pa nosimo da se sve zajedno peče u rirnu koja je zagrejena na 180 stepeni. Peče se otprilike nekih 30-35 minuta, vi pratite. Moja rirna je stvarno jako jaka, pa sam ja već nakon nekih 28 minuta isključila je i ostavila tako u toploj rirni još možda nekih par minuta. Tako da kažem, vi pratite. Ono što mi se jako sviđa je što se ne morate ni seći nožem, već jednostavno možete ovako izvaditi. Jako je sočna i mekana i baš je super ova kombinacija sa pirinčem. Mislim da ne oduzima stvarno mnogo vremena, vrlo jednostavan, brz recept, a možete stvarno lepo da pojedete jedan
postni obrok, da vas taj obrok ipak zasiti. Ono što je još interesantno kod ove pite jeste ono što duže stoji, ona bude ukusnija, samo što naravno brzo se pojede, ali eto, vi možete napraviti slobodno i duplu meru pa da vam ostane i za naredni dan ili recimo ako pripremate za neku večeru da vam ostane i za sutra dan. Eto, želim da vam pokažem ovaj presek koliko je sočna, mekana, izuzetno je ukusna, stvarno jako ukusna. Ova kombinacija sa pirinčem baš u potpunosti zamenjuje one druge sastojke koji su inače u mrsnoj verziji. Tako da se nadam da će vam se mnogo dopasti recept i voljela bi da čujem vaše utiske. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno!